Vergiss mir wichtig, ganz egal wo. Evo ga, najnoviji voditelj, to sam ja normalno. Dobro večer, dame i gospodo, na pozadi mene možete da vidite dva pedera, mislim jedan peder i jedna žena, ona ne znam šta je, razumeš, ali za njega znam sve, a sad ću da vam ispričam šta je. Ja sam Ana, a to dobra stvar, ja znam šta pričam i ja sam ovdje sa poslenom studio da pričamo o nečemu, a ovaj kolega kaže da iza mene peder jedan dovatio tako po cepu kak je muškaču, a ono tako vidiš, ja čitam ovdje, ovaj klima glavom. A on će sada priča nešto, eto. Pa da, ja imam crvenu kravatu, vuču me svi za kravatu i za onu stvar. Kravata mi isto te dužine kao i ona stvar, zato i nosim kravatu da bi znali, razumeš da sam kuronja neki opasan. Mislim, može da vidite, ja sam gadan i live idem uvek. Mislim, kosa mi super, i otegla mi se kravata. Breakfast with Frost, BBC 1, jedemo, ceo dan su oni jeli, nisu prestajali, posle kaže debeo. Jeste, to je znači kamionđija vozio, čkalja po hojištu vozio kamion, znači tu ratnici nose puške, a to ti je zastavica sa krst preko toga. Da, čkalja pokojni je bio i Paja, isto Paja je bio debeo, ali dobar glumac bio, gledao sam svaku epizodu. Svaku epizodu sam gledao, evo na primjer ovdje kad nam bili ove žute sijalice, Sky Joker, voze tank, znaš ono kad tank vozili? Usta bi se skrivila, ja zubi protezu nosim još od kad sam se rodio i za mene Big Band, mnogo dobar sad pokazuje. Ja sam dobar, ja mislim, ali naočare nosim ove da bolje vidim kad treba se ide kući, mislim, na to radnici radi u studiju, ja pričam to i šta tako im kažem, idi radi tamo nešto bre, nemoj da ležiš po cijel dan, on kaže. Zastava mi je Sky News, British Army, spokesman, ja pričam sa majorom. Uvek smo pričali, mi smo super, znaš, ja mu dajem po neku paru, on mi opali ženu po 2, po 3 put dnevno, a Beretka mi poklon od svastike. Može da mi kupe još nešto, je Fox News, reprezento, ja sam Španac, Irak, Ramandi. Ja pričam, imam badge i orden i sve imam redom, ne može mi niko ništa, može vi da pucu koliko hoćeš, ja se nabijem unutra i nikome ne može čupa. Ja sam Nedeljko Gurović, ovdje smo reporteri i možemo vam reći da smo dali maksimum od sebe i daćemo maksimum zato što su igrači super. Mislim, dobri su uglavnom, isto kao i ovaj mikrofon što ja držim i ne znam šta da kažem drugo, jebi ga, to je najbolje što mogu i da je maksimum od sebe, izvlačim maksimum iz mikrofona. Ali, da, može da se to odradi, golovi su super, mreža. Mislim, dobre, ja sam, još malo pre sam uvideo da pada kiša, klizav teren, lopta, ljudi trče, razumeš, ko muva bez glave, kao da su golman, svi da su kao golman. Znoj mi očalo mi se oznojilo, sija mi se glava, ki dupe od majmuna, jebi ga, mogu da izdržim više. Ali, mislim, dobro, mi smo svestrani igrači, komentatori i umemo da se snalazimo prilikom ovakvih situacija. Da, može, dobre, super. Lopte lete na sve strane, ovaj čika ovdje pored mene ništa ne priča, samo ćuti. Pa nisam pričao, mene je bilo sramota malo, moj kolega se tu priča kako se znoji, a mene sad izbija neki znoj vrućina ovdje na stadionu. A vidio sam ove ženske u prvi red ovdje šta su, ali mi pocepo ki cigansku škatlu. Ali to ti ciganska vuruna se puši, znači ovdje je stadion zaparen, a ovi šuta u loptu, ne gledate šuta, može ti otkinem glavu ako ne gledaš. Ali jebeš ga sad, to jeste dobra stvar, mislim, to se bitno je da se igra. Gimme, can't you see? Sometimes your style just hypnotizes me. And I just love your sexy ways. This is why they broke and you're so pretty. Gimme, can't you see? Sometimes your style just hypnotizes me. And I just love your sexy ways. This is why they broke and you're so paid. Ganz egal wo.